nisam se bavila sportom od rođenja, nego sam shvatila u nekoj dobi da mi je potrebna fizička aktivnost i počela sam se baviti crossfitom na nagovor svog brata. Crossfit je funkcionalni trening, spoj olimpijskog dizanja tegova, gimnastike i atletike. Naš svaki trening je drugačiji, jako je zanimljivo jer se tu malo i takmičimo. Pa meni je crossfit promijenio život. Upoznala sam dosta ljudi, putovala sam, ojačala sam i mentalno i fizički. Nije jako popularan među ženama, ali mislim da će biti. Problem je taj što većina misli da će imati mišiće kao što je kao muškarci. Boje se toga da dižu tegove, a u stvari je to pogrešno. Ti tegovi će upravo zategnuti i oblikovati vaše tijelo. Sigurno ću ostati. Voljela bi da nekad u budućnosti budem trener crossfita.